Kosovići, Semberija, Republika Srpska je još jednom pokazala koliko ovdje ima zvezdaša, koliko se zvezda ovdje voli. Jedna odlična atmosfera, tako da ovo mislim da je malo gdje ima ovakva fešta da se napravi. Teki je donio neku novinu, pružio je priliku mlađim igračima, dao im je šansu i oni to već opravdavaju na terenu da će biti sigurno jedni od nosioca Crvene zvezde ove sezone. Igraju izvanredno, ja im želim punu sreću, pogotovo Željko iz ovih naših krajeva, želim mu da napravi uspješnu karijeru. Sigurno da mi je privilegija i zadovoljstvo što sam ovdje i što sam deo svega ovoga. Sigurno da mi prija što sam naravno u rodnom kraju, to bi hvala svim ovim ljudima što su došli u velikom broju i što su nas ovako lijepo dočekali i nadam se da ćemo i dalje i svake godine ovako proslaviti. Pa ne znam šta da vam kažem, osim toga da nam je srce puno što smo mogli da vidimo večeras u našem gradu i naše današnje prvotimce i naravno naše legende, naše kluba i predsjednik nam je učinio tu čast da se nalazi zajedno sa nama na ovoj jednoj predivnoj proslavi. Ovo nije prvi put, ovo je deveti put da mi radimo. Mislim da Bijeljina diše za Crvenu zvezdu. Mislim da je to i ova noć dokaz. Iznenađen sam stvarno što je došlo ovoliko ljudi, ovoliko delija. Stvarno mi je drago zbog toga. Nadam se da će se ova tradicija održavati još jako dugo, dugo vremena i da će svake godine biti sve veća, veća posjetost. Stvarno mogu da kažem da sam iskreno jako prijatno iznenađen sa, ajde da kažem, celokupnom zabavom ovdje i prijatnim ljudima. Stvarno nisam očekivao ovoliki broj ljudi. Jednostavno posle ovakve stvari iskapirate koliko je Crvena zvezda veliki klub i koliko ljudi zapravo vole Crvenu zvezdu. Jako mi je drago što sam nastupao u prvoj postavi, što sam vidio kakav je osjećaj igrati pred toliko ljudi. S jedne strane to možda da vam donese pritisak, ali s druge strane kao što su naši navijači u svakom trenutku su nas bodrili, da li je neko pogrešio, da li je neko uradio nešto dobro, oni nisu stajali svih 90 minuta, svaki put su nas podržavali, jako mi je drago zbog toga i svaka im čast. Kada sam izašao na teren, prvo što sam vidio je istok sa leve strane, gdje je bio prepun, stvarno sam se oduševio, onda i zapad i sever, stvarno nevjerovatan osjećaj da toliko ljudi dođe u prvenstvu. Mogu stvarno da se zahvalim svim navijačima koji su nas bodrili na stadionu i naravno ovim koji su nas gledali preko televizora i eto, nadam se da su im pružili dobru igru i naravno tu pobjedu 2-0. Pun stadion, prvi put sam se našao u takvoj situaciji, presrećan sam zbog toga. Imao sam, da kažem, neću kriti, imao sam tremu pred sam izlazak na teren, ali eto, zahvaljujući navijačima koji su me bodrili, koji su podržavali celu ekipu kako i mene, posle nekih desetak minuta sam se opustio i presrećan sam zbog asistencije i pobjede našeg tima. Mister i ceo stručni štab kao i naši saigrači su najviše zaslužni za to. Mi se stvarno zahvaljujemo od srca i dobro, jeste to javno tako, ali mislim da generalno ceo tim igra dosta bolje, da je nekako ceo tim svežiji, da prikazujemo dosta više strasti na terenu i mislim da ćemo nastaviti za ovo proleće ovako i naravno nadajmo se duploj kruni i siguran sam da ćemo to i ostvariti. Pa nas trojica smo kao što na pripremama smo krenuli zajedno tek da igramo po prvi put. Pokazali smo se dobro, mislim da smo stekli malo više povjerenja kod mistera i kod njegovog stručnog štaba. Nećemo da se ureknemo ni slučajno da nas ne bi možda stalo, tako da samo da mi nastavimo ovako da igramo i nadam se da će svi biti oduševljeni s nama i prezadovoljni. Nadam se da će biti još ovakvih lijepih događaja i da ću nastaviti da uživamo ovako. Koliko vas je jednostavno postoje ovakvih prilika značila koliko ljudi u stvari vole Crvenu zvezdu.
Evo jedna ide ovako. Nema dana, a da ne mislim na tebe. Obećao navijačima da će ovaj derbi biti sa dosta strasti, sa dosta emocija, da će generalno ceo tim, ceo stručni štab, cela Crvena zvezda dati sve od sebe i naravno naši navijači koji će biti 12 igrači. Jednostavno kad se sve to uklopi i kao što sam rekao, ako svi zajedno damo sve od sebe, siguran sam da ćemo pobediti utakmicu. Nebitno je ko da gol, nebitno je ko asistira, jednostavno očekujemo tu pobedu i nadam se da ćemo ju ostvariti. Pa tako je, samo bi se nadovezao na Njegoš, mi ćemo naravno dati sve od sebe, daćemo 100%, nije bitno ko daje golove, ko asistira, bitno je da ekipa pobeđuje. Ako budemo jako ušli u tu utakmicu kao što trener očekuje od nas i ako budemo poštovali sve zahteve koje nam on kaže, siguran sam da će biti jedna fantastična utakmica i da ćemo mi to pobediti. Složio bi se sa svojim saigračem. Let's go.